pesma lako se Kalimero u priču upusti se, sa ljubavlju živi je uz prijatelje. Omiljene banane. O? Gospođo, sve u redu? Zdravo, mladiću. Možeš li da povedeš jadnu staricu do grada? Naravno, gospođo. Mnogo ti hvala, ljubazni mladiću. O, zaboravila sam svoju korpu tamo. Da li bi bio ljubazan da mi je doneseš? Nema problema. Odmah ću da je donesem. Stanite! Šta je ovo? Moj kamion! Vratite mi kamion! Oh, pacofi! Juhu, idemo u park! Izvinite, gospođo Galetoni. Pa, kuda ste to krenuli, deco? Idemo da se igramo istraživača nemogućeg, mamice. Drugari, spremni? Mi smo istraživači nemogućeg! Lep provod, deco. Vratite se na vreme za užinu. Hej, mamice, da li će biti pite od banane? O, da! Molim vas, gospođo Galetoni, vaša pita od banane je najfifo-fantastičniji kolač na svetu! Preteruješ, Piero. U redu, napravit ću vam pitu od banane. Juhu, sjajno! Ali nemam banane. Možete li da svratite do Lina? Biće to moj najvažniji zadatak, gospođo Galetoni! Kako to mislite nema banana? Ni jedne jedine. Đorđe je trebalo da mi dostavi 3 kutije, ali se nije pojavio, možda kasni. Prava katitastrofija! Možda da uzmemo jabuke. Nikako! Ništa ne može da zameni banane u piti od banana. Idemo do tatinog supermarketa. Nema više banana. Banane? Piero, prodali smo sve banane. Đorđe ih nije dostavio, a niko ne zna gde je. O ne, banane su se redom razbežale. Nešto se možda dogodilo, Đorđe, u Kalimero? Upravo si, Prisila. Đorđe uvek prolazi pored mlina kad dostavlja robu. Još jedan slučaj za istraživače nemogućeg! Hajde da ga nađemo. Onamo, pogledajte. Da, jedna starica. Ali to su u stvari bili pacofi. Ušli su u moj kamion i pobegli sa svim bananama. Ti lopovi. Uskratili su nas za neviđeno dobru pitu od banana. Deco, treba da idem. Idem u policiju. Pacofi su ukrali Đorđov kamion s bananama za Lina i gospodina Paparacija. To je nepravda. Treba da ih nađemo. Ili nikada neću dobiti svoju pitu od banane. A to bi stvarno bila nepravda. O, vidim nešto. O, lažna uzbuna, to je samo autobus. Desno, Piero. O, pažljivo, levo, levo. O, ej, misliš da je lako? Pazi, Piero, nadesno, Piero, nadesno. Ovo je kao na ledu. Piero, evo tvog leda. Kora od banane. Neće mene banana da ruši. Pravac u kantu. Sačekaj, Piero, to je trak. Tamo je još jedna. Mogao si ranije da mi kažeš, Valerijano. Jesu li padale banane umjesto kiše? Hej, pacofi su ih bacali za sobom. Hajde da pratimo trag. Zaustavite! Dosta više s bananama. Ovde su. Dođite da vidite.
Dobro, još jednom ćemo da prođemo kroz plan. Ti nosiš 3 kutije sa sobom. Uđemo ovde i... Prestani da ždereš banane, papo! Ali šefe, tako su ukusne. Baš volim banane. Ako nastaviš tako, pokvarit ćeš nam plan. Nešto smeraju, to je jasno. Ali zašto su ukrali banane? Pa, zato što su ukusne, eto zašto. Pjero, vrati se, vidjet ćete. Banana jackpot. Jasno? Idemo. Papo, idi pozadi. Pjero, sakrij se, brzo, brzo! Ovog puta nas niko neće sprečiti da opljačkamo banku. Opljačkat će banku, brzo treba da ih sprečimo. Do tajnog prolaza! Čekajte, drugari! Evo par komada za pitu od banana. Alarm iz banke! Lopovi, lopovi! Zaustavite ih! Uspelo je, koji sam ja genije. A sada ti, papi. Hajde, idemo. Pacofi! Predajte se, kradljivci banana! Zato su i ukrali banane. Pacofi, Šefe, zar ono nije sef iz banke? jeste? Stanite, u ime zakona! Stanite, s mesta uhapšeni ste! Šefe, klizamo je! Pobeći će. Treba da ih uhvatimo. Radite što i ja. Skateboard trka. Čo, idemo! Tamo dole, hajde, ubrzajmo. Stani, papi. Ej, čekaj nas! Bebe, papo, u pomoć. Banana kontranapad, Pjero. Gađaj ga. Zbogom lepe male banane! Pjero, gađaj ga. Odgodit ću te! Ništa ne boli. Juhu! Wow! Jupi! Jupi! Uspeli smo! Nećete me uhvatiti. Kalimero, pobeći će! Imam ideju. Hvala ti, Boldi. Vratit ću ti ga čim završim. Pjero, pozajmit ću ovo. Isuviše sam brz za vas, paperijasti.
Dobro, pravo u zatvor, pacofi. Hvala vam, deco, bili ste sjajni. Da, znam, pozorniče, neverovatan sam s bananama. Čak mi je ostalo da tvoja mama može da napravi pitu, Kalimero. Još samo da je pojedemo. Ura! Ko stigne poslednji, trula je banana. Wow!